Zdravo, ovdje Aleksandra, dobrodošli mi nazad u moj novi video. Danas za vas imam favorite. Izdvojila sam nekoliko kozmetičkih proizvoda, izdvojilo se nešto i što se tiče knjiga, nekih ostalih stvari, malo vraćam u koncept od prije, tako da ukoliko vas ova tema zanima, molim vas nastavite gledati. Prvi favorit koji ću vam danas prikazati jeste ovaj Velnea Young Body Lotion. Ovo je proizvod koji nanosite nakon brijanja. Ovako izgleda. Ne znam da li sam vam pričala o ovom proizvodu, no nije na odmet da vam ponovo prikažem, tj. Pokažem. U pitanju je proizvod za... ovo je Lucion koji sadrži Yang Yang, Jasmin i Aloe Veru. Svi ovi sastojci blago hlade kožu i jako prijaju nakon brijanja. Sadrži tu, da kažem, hidrirajuću formulu koja nije masna, malo sporije upija, potrebno je malo više vremena da se razmaže na koži, ali jako dobro hidrira i nekako kožu smiri. Dakle, ukoliko ste skloni crvenilu nakon depilacije ili brijanja, ovo je proizvod za vas, sadrži 150 ml, jako je povoljan, nije ni 300 dinara, a vredi svakog novca, to jest dinara, imate u Liliju naći, tako da sada je sezona haljinica i verovatno se i depilirate i brijate češće, pa eto, svaka preporuka, pogledajte u Liliju. Kada smo već kod Velnea i Lilija, prikazat ću vam sljedeći favorit. Ovo je proizvod koji sam nedavno krenula da koristim, ima sigurno mjesec i po dana. U pitanju je Velnea Peeling Gel za sve tipove kože, sadrži glicerin i aloju veru, ovako izgleda. E sad, mnogi će se zapitati, jao, pa ovo svakodnevno koristiš, ipak je peeling. Ove granule peelinga su toliko velike da se... da kažem, i ne osjeti taj peeling. Ovaj proizvod jako nežno uklanja nečistoće, višak sebuma, izumrle ćelije kože, iako sadrži velike čestice peelinga. Namijenjen je za sve tipove kože, ali ja ne bih preporučila osjetljivom tipu kože. Sadrži diatometarsku zemlju koja izlači sve iz pora, sužava ih, tako da koliko niste probali ovaj proizvod, definitivno vam preporučujem. Odličan će biti za masan tip kože, za normalan tip kože. Ja imam kombinovani, prija fantastično. Ovo koristimo i ja i moj suprug i on je baš zadovoljan. Višak sebuma baš otkloni i kada operete, to jest očistite ovim gelom lice, nekako koža izgleda prozračno, jedro i baš se vidi da lepo očisti i ukloni nečistoće. Oko 260 dinara, tako da i više nego povoljno. Idemo na sljedeći favorit, a to je Lacto Gin sapun za intimnu negu. Ovaj proizvod sadrži veliko ovo pakovanje od 250 ml, kad se otvori sadrži ovakvu pumpicu, jako je praktično samo ovo pakovanje. Ovo je proizvod koji je najnežniji za ovu primjenu koju sam ja do sada koristila. Ovo je proizvod koji jedino možete naći u apotekama, pa imajte na umu, mislim da ima u Benu apotekama. Sadrži 250 ml, jako nežan proizvod. Sada kada sam trudna, biram da ovakav tip proizvoda bude što prilagođeniji trudnoći. Ovaj proizvod možete i nakon porođaja, što ja i planiram da koristim nakon porođaja. Tako da, ukoliko ste porodilja, definitivno vam preporučujem ovaj proizvod. Nije mi izazvao nikakve iritacije, nikakvo peckanje. Kada ste u trudnoći, dva puta gledate, ne dva puta, možda čak i tri puta, što se tiče ovakvih proizvoda, klinički je ispitan. Ja jako volim i onaj njihov oralni probiotik iz iste linije. Jeste malo cena jača, ali vredi svakog dinara, mislim da je oko 1300 dinara, ali verujem da će vam trajati ova bočica jako, jako dugo. Sljedeći favorit je Nivea Soft kremica za lice. Ovo je moja mama nedavno kupila i kupila je i meni. Zasjetila mi se koža svih mogućih krema i seruma i vratila sam se ovoj najobičnijoj Soft Nivea kremi i verujte mi, apsolutno mi jako prija.
koža divna, bez ikakvih iritacija, bez ikakvih bubuljica, a hidratacija nakon ove kreme ja ne mogu da vam opišem. Mislim da je Dupe za La Mer neku kremicu, dakle da su jako, jako slični sastojci, tako da probajte, vratite se nekim starim favoritima. Ja verujem da je svaku ovu kremicu koristio, ima karakterističan Nivea mirisa, drži 200 ml proizvoda, nije masna, jako lagana formula, brzo upija i eto, hidratacija nakon ove kreme je božanstvena. Svaka preporuka također. Sljedeći favorit je ovaj Balea suvi šampon Moonlight Flower. Ovo je proizvod za suvo pranje kose. Ovo je bio deo neke ograničene količine, to jest ja ne znam zaista da li sada možete naći, no morala sam vam pokazati ukoliko ponovo budu uključili u ponudu da ga uzmete, fantastičan proizvod, ukoliko ste brinete kao ja, neće ostaviti ni beličast trag ni ništa. Da, jako lijep volumen, miriše fantastično kao na neki parfem, baš je lijep, ne suši kosu, bar meni, ja imam normalan tip kose. I eto, ukoliko ponovo bude u ponudi, a često menjaju oni svoju ponudu, se drži 200 ml, jako dugo traje. Evo, meni je ostalo još vrlo, vrlo malo, no potrošit ću ga definitivno do kraja. Posljednji favorit što se tiče kozmetike i šminke jeste ovaj proizvod koji ja trenutno imam na usnama. Mislim da sam čak i pričala o ovom proizvodu, pitanje je Maybelline Lifter, jel da, gloss u nijansi 002 Ice. Fantastičan sjaj ukoliko vam treba svakodnevna neka njega, a ujedno i da sija, jel te? I ima jako lepu neutralnu boju. Ja imam na usnama NYX-ovu olovku za usne i to je to. Za svakodnevni look je fantastičan, ne osjećate ga na usnama, ne lepi se. Jako hidrira usne, što je meni jako bitno kod ovog proizvoda i baš dugo traje. Miris mu je nekako na kokos, ja bih rekla, i eto, ima i hijaluronsku kiselinu. Imate u više nijansi, imate i u liliju i demu. E sad, cena je oko 700-800 dinara, ali kažem, opet dugo traje pa se isplati kupiti ga. E ovako, što se tiče nekih ostalih favorita, izdvojila bih ovu knjigu Kontrola glukoze od Jean Shi and Shop. Mislim da ste čuli ili vidjeli na Instagramu. Posebna ishrana, da kažem redosled, jako primjenjiva i za osobe koje normalno jedu, koji su na nekom posebnom režimu, ali fora je u tome kojim redosledom jedete hranu, dakle prvo su vlakna, povrće, nakon toga jedete masti i proteine i posljednji su ugljeni hidrati zbog skoka glukoze. Ova knjiga to sve objašnjava, možete je naći i na Instagramu Goddess of Glucose, tako nešto, ostavit ću vam linkove. Fantastična knjiga, sadrži jako korisne i praktične savjete, imate ovakve grafikone koji sve to potkrepljuju. Ona je inače biohemičar, tako da i sa naučne osnove sve ovo piše. Tako da ukoliko imate problema sa naglim skokovima glukoze, ukoliko imate nažalost dijabetes, ukoliko imate insulinsku rezistenciju, pročitajte zašto da ne, ima zaista dosta praktičnih savjeta. Ti nagli skokovi zazivaju mnoge probleme od nedostatka energije, žudnje za slatkišima, žudnju za hranom, žudnju za ugljenim hidratima. Ovdje imate i neka iskustva ljudi, jako je, kao što rekoh, praktična. Imate, mislim da ovo izdaje Harmonija, imate i online da naručite. Eto, pogledajte pa javite utiske kako vam se čini. Posljednji favorit tiče se haljinica i profil koji ću vam u nastavku prikazati, a tiče se šivanja haljina, odeće i tako to. Znate koliko volim haljinice i slučajno sam naišla na njen profil. Istraživala sam i na Pinterestu, one patterns, one obrasce, kako to sve treba da se pravi. Obožavam haljinice i eto, voljela bih da kupim mašinu i da sebi sašijem neku haljinu. A ova devojka fantastično prikazuje. Prvo pravi obrasce, nakon toga vam pokaže šta vam je potrebno od materijala. Nakon toga i samu izradu haljina ili određenog odevnog komada.
U pitanju je profil Jess Deng. Zaista možete naći svašta od izrade haljenica, ovako ovih popularnih, do onih sada jako popularnih košuljica koje se vezuju ovako na mašnicu. To mi je baš privuklo pažnju. Tako da ostavit ću vam tu negde i linkove i kako izgleda njen profil, svaka preporuka. Ukoliko vas ja to zanima, šivenje odjednom, ja sam dobila ideju da šijem, ljudi moji, u 8. mjesecu trudnoće, tako da prvo da nađem mašinu, pa onda idemo na realizaciju mojih ideja. Tako od mene za danas, nadam se da vam se ovaj video dopao. Pišite mi obavezno dole u komentarima koji su vaši favoriti, koji su se istakli u proteklom periodu, bilo da je to kozmetika, šminka, neka dobra knjiga, film ili serija. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se. Ćao!